A što se tiče ratnih zločinaca, ako sam vas dobro razumeo, vi znate ko je Nasir Orić? Jeste čuli za njega? Da. Ne, samo vas pitam, jeste čuli za Nasir Orića? Da jesam. Odlično, znate gde je Nasir Orić? Vrlo često u Srbiji. Jel, nije vrlo često u Srbiji, evo ja vas kažem, ako molim vas, recite, bit će mi zadovoljstvo da to znam. Samo vas pitam, Nasir Orić je ratni zločinac? Presuđen nije. Znači nije ratni zločinac? Pitam vas. Ja sam legalista i vi ste znači, legalista. Ne, ja nisam, ne, ja takav legalista nisam. Da prihvatam da Nasir... Upravo smo pevali pesmu, citirali pesmu o klanjima Nasira Orića. Iskopane oči Slobodana Ilića nisu dovoljni da vam Nasir Orić bude ratni zločinac. Ne? Ajde ovako, ne, ali evo samo još ovdje prije da završimo s ovim, zaista besmisleno. Jel za vas Slobodan Milošević ratni zločinac? Jel presuđen da ste Nije. Znači nije ratni zločinac, hvala. Dakle, znači, pa nemojte sad tako, ajmo legalizovano, pa nemojte. Dakle, kao što vidite, niste legalista, vi ste legalista, samo kad mislite možete naškoditi Srbima. Žao mi što tako mislite, ovaj svijet bi bio mnogo bolji da je Nasir Orić tamo gdje mu je mjesto, na robiji.